I veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli u naš novi video. Danas kao što vidite igramo Fortnite. Nova sezona je tu. I da, igram na Xbox One. I da, inače igram prvi put, znači prvi put sam ušao u meč ove sezone i na kontroleru, znači igram prvi put. Dobro, nije mi prvi put, ali na Xbox kontroleru igram prvi put. Tako da ima da mi bude zeznuto, jer ne znam ni kontroler ništa, znači samo sam seo, skinuo Fortnite i rekao palim odmah snimanje da vidim novu sezonu. I ušao sam u Team Rumble naravno, da nađem kontrole, da vidim kako i zašto i kome čemu. I polako krećemo. I šta imamo? Skačemo. Juče ne znam ni lokacije ništa, ni kako. Čekaj, ovo nije mapa. Ovo je mapa. Aha. Znači imamo ovdje nove lokacije, imamo ovo ovdje. Ok, ajmo ovdje. Kad sam već tu krenuo, mislim. Zašto vam meni sad? Tačno sam zbrio su Team Rumble. Skače, aha, na se skače, ok. Na X se otvaraju vrata. Chest, aha, znači sve se na X otvara. Sad. Kako se otvara? Aha, ovako se otvara backpack. Ne to. Aha, ovako. I ovako se baca item. Okej. Kako ja... Aha, ovako menjam oružje, okej. Nema ništa bude od mene, ali ajde. Check Y. Oko se udara, prepustio sam. Ne znam kako se trči. Inače sad nova sezona... Ok, ovo B se builda, na B se builda, kako se čuči? Čekaj. Ne, to bre. Ok. Aha. Aha, znači kliknem ovdje. Dobro. Nezgodno je dosta. I prvo se učim, kao što vidite. Ajde pokupi to. Ovo sensitivity mi je nezgodno, kao što vidite. Okej, uzmemo ovo. Red, daj ovamo. Aha, oko se trči, dobro tu znam. Ajmo. Treba sam da zove keg, ili kako se već zove. A u šta je lepo kad se igra na grafiku, brate mili. Ja ne mogu da vjerujem. Još ništa ne koči. To je odlično. A oko se nišani. A oko se menja. Šta je ovo? A dobro, to su ovi. To može. Čekaj, kako se aktivira? Aha, ovako se aktivira. Učim se, ne zamerite mi. Ovdje je zona. Znači da buildam ne znam. To je još gore, sad tek ne znam. Jer sam na kontroleru. Znači da sad se sve čini lepo. Ništa nije toliko teško, pošto navikao sam se već malo na kontroler, jer non stop sam igrao igrice na Xbox i navikao sam se, tako da... Ne! Rekao sam ti ne. Pa vidim da dole su motore. Koji misli kako se reloaduje, aha. A ovaj bata i builda. Pa ti buildaš oče. What? Šta je to bilo? Vidim lika. Au, šta je sa skopom? Dobar skop.
Ne. Čekaj, šta bre, izgradi nešto, okej? Wow, prvi kill. Haha. Šta sad? Evo ga, scope se, htio se da proli. Još jedan kill, naravno, jer su nubovi. Ja sam još gori noob, ali ajde, može. Okej, neko ima heavy sniper od mojih. Pogodak. O, okej, rasipa me. O, zona. Kako se... Čekaj. Ništa. Ovdje ima kiša. Ovdje ima sezone. Ja bi da... Damn, gdje mi je skočio, vrat. 70. Mrtav. Dobro, nije loš. Nisam loš. Kje ovo gličuje. Da te batic ima shield. Okej, ovdje se rokaju. Ajmo tu. Čekaj kako se čutne. Ovako. Pogodak. Mrtav bre! Ja sam mrtav isto, ali nema veze. Jo. Nišani me, vidim da su dodali kad vas nišane, ima kao svetlo, to jest odsjaj svetlosti od nišan, to jest od okulara, kako god. Da, to je interesantno. Dosta interesantno. Znači, sad vidim kako je, oni... O, se čuje nešto zvuji. Motor, ja mislim. Znači, ako igra na kontroleru, svaka mu čast. On je stvarno pro, znači ja ne mogu da vjerujem, jest ima asist, ali... Okej. O, 5 eliminacije, pa dobro. Ne je bilo ni 2 eliminacije da igram... Neko me gađa... Čekaj, B kad kliknem... Aha. Znači ovo mi je zid, okej. Može ovo. Ej! 90! 90, brate, headshot je bio, ali ne. Aj sad, umri. Jelo. Ko je bre? Bekali boomer. Mrš bre! Chapter 4! Ajo. Pa igrica stvarno nema kraja neki put. Šta bre? Koji hitbox? Hitbox. To je randomni. Šta bre? Ajoj. Nema veze. Pobjeda. Victory Royale. Level up. Ajmo da se bacimo u jedan solo queue. Here we are. On the island afar. Ne imamo gdje da skočimo. Ja skoči bilo gdje pa ćemo. Može tamo. Kako se... Pinga. Ovako ne sigurno. Evo ga. Evo nas, slećemo. Ok, pick up. To je gore. Da. Heavy sniper. Pa da. Daj taj apple. To je ništa nemoj.
Chug Splash. Ok. Što sam se uplašio malo, ali ne veze. Možda za svoju sigurnost ili za tuđu, što ja znam. Open the chest. O, SMG, nice. I pored SMG-a imamo shield potion koju možemo odmah da popijemo i onda da uradimo čak splash i onda da vinemo. Dobro, ne baš tako da vinemo, ali ide. Boom. I još jedan put boom. E sad daj mi meni rifle, assault rifle. Neki pištolj, tactical. Vjerojatno je dole. A, vjerojatno je gore. Vjerojatno je ovdje dole. Ja mislim da jeste. Okej, jeste. Ili nije? O. Evo ga lik. Ovo je mogu da bude noob. Iskreno ne znam, malo me je strah. Bio on noob ili ne, on će mu ubije. A vi se zezite. A možda i neće. Neće. Noob je, da, noob je. Havoc, suppressed rifle, šta je to? Okej. Daj mi da uzem medkit, ipak nije noob. Možda jeste, ko zna. Ja ne znam. A čekaj na zonu. Na zonu, tražimo zona 6 km dugačka fazon. Evo ga chest. Još jedan chest je... Ima pumparicu i shield. Ja ga ispromašim tada. Sayonara! Ili možda ne. Ta senka, brate. Senka ima. Ovo je stressful. Iskreno. Abi još jedan nubar, ali ajde. Moram se pazim da me ne ubije. Možda i nije nubar. Ko zna? Viš da se kreće nenormalno. Ajde, umri više, ajde umri, ajde. Time out. Šta radiš bre, šta? Ovo je nubara, definitivno. To teško. Da. Nubara, teška. Šta je ovo bilo? On je mogao kinetic blade da iskoristi, iako ne znam šta je to, ali sad ćemo da vidimo.
Oh! Okej. Šta je ovo, ovaj kinetički nož? I šta mi je označi na mapu? To jest na HUD, na ekranu, šta god. Čekaj, imam ključ. Da! Što ću ja kršim kad imam ovdje? Da, uzim pumpericu. Tako, prijatelji moj. Oh, hello. Bubara. Joj! Hello. Jao, ne. Živ sam. Ajmo mi to pumpericom polako da rešimo. Viš beko koško jedna. Hilaj si. To je bio headshot. Što mi se sviđa? Okej. Dva ključa. I šta beše dobijemo ovdje? Exotic. Shotgun, jao. Ipak će to da mi treba. A i sad se drugačije kao te pumperice. Bre, ovi... Šta ovo radi? Menja boje. Hasted Breacher shotgun. Pa dobro. Da! Imam li fall damage od ovaj nož? Mislim da to je mač. Kinetički mač. Mislim da ima. Ne bi da eksperimentiš. Ajmo gore. Zip up. Bam! Ok, ovi se rokaju. Mrtav. Budi ga be! Beži! Ili možda ne? Jas! Brzo, buildaj nešto oko sebe, brzo. Tako, brzo, sad se heli. Ne to, bre, ne to, jo! Ne, tlaš! Hilaj se, bre, majku ti! Brate, ovo je bilo. Ovo je bilo već ekstra, ja ne mogu da verujem. Čekaj. Ajde, X, reroll. Može. Uzmi to. I kako se edituje na B? Ne B, nego, kako se edituje? Da, B. Da, lepo ide. Moram naći neku malo bolju pušku. Ok, napremem ovaj SMG ne je bio lože suzme, ali ne, nisam siguran koliko... Ma, uzi taj SMG, ništa se iskiri. Šta je ovo? Steel cash. Rare. Leđa. Beži. Živ sam. Pa mislim da vidim ko će da mi
Kaže kako se igra ova igrica očigledno. Evo ga. Pucaju se. Ne bre, to, ne to! Vrati mi nazad ovo! Ovo bre, kraučaj bre, šta je bro? Au. Mislim da ću ja da bežim vam. Inače 12 playera, ja imam skoro 10 eliminacije. I tamo se rokaju. Ajmo tamo. Naravno, pumparica ne radi na daleko. 27. To, skini. Idi bro, djavola! Od tebe ti se u kola, nemojte mene dirati sam. Još mene, znači, pa Brate. Pazi, znači, likovi u kola. I lik mene gađa! Ajde be mršu djavola bre, vrati mi ovo bolesne igrice. Beži, stvarno igram igricu. Pazi, 2 lika u kola! On mene našao, znači lak plan naravno. Mislim, okej, razumijem. A zašto mene, brat? Daj helpaj pa poslije ćemo međusobno. Mene dvoje s kola jure, znači vidite koliko su ljudi nesposobni, brate, da igraju igricu. Ja ako igram prvi put Warzone na kontrole Fortnite, ja sam ju ubio 7-8 komada, to jest ljudi. Jo, znači bože. I evo ga, počasni Eren Jega. Uplacio se u Fortnite, znači, brate mili. Nije loš, mogu je da bude i bolji, jer uvijek može bolje. Korpus tim, to jest istraživački korpus, kako god, nemam pojma, tako bi trebalo se zove. I ono si to. Imamo ovaj banner i naravno imamo kao njihovu odelo sa banerom napred od korpusa. Eren. Inače, ako niste igrali, ako niste gledali, anime spoileri sad idu. Ovo je ključ, svi znamo za šta je, znači za basement key, bukvalno za podrum, piše čak tamo. Evo ga. Shinzo Sasageo! Naravno ima Titan Strike, naravno njegovu pesnicu kad se zamrzne, to jest stvrdnjavanje, kako se već zove, nemam pojma. Tako da, lepo su napravili, to mi se sviđa. Prate vidim, prate. Nije loš. Moglo je da bude i bolje, na primjer. Tako da, ja se nadam da se svidjela ova epizoda. Ako jeste, obavezno bacite like, subscribe, šerite klip. A od sljedećeg klipa, veliki pozdrav!